Dobro jutro. Koliko je? 6 sati? 6:15, mislim već, kada su krenuli? 15:06. Pa tako nešto. Idemo u Vranje. U Vranje nema laganje. Nema laganje. 100 kila svinje, 300 kila masti. To je to. Idemo na put. Posle se javljamo, ovo je pauza za kafu. Pošto Aca je popio, ja nisam. Da. Inače, jutros se desilo nešto što se nije drugo desilo. Čudo. Samo molim Boga da nas čuva, brate. Baš će neki sneg, a? Ja sam se probudio pre Milana. To je nemoguće, brate. Ja sam njega cimao, rekao, krećemo. Ja sam spavao. Kaže, bilo 2 minuta. Dobro. Stvarno, čudne stvari se dešavaju. Pa, viš kako godišnji pozitivno utiče na mene. Da. Pogotovo kad Milan pitao, kad krećemo jutro? U 5:30, kažem, kaže, prijatno me iznenađuješ, sam već očekivao da ću ja reći 7, pola 8. 8. Dobro, danas najavljuju će biti 40 stepeni, pa i crveni meteo alarm, pa bolje da krenemo ranije. Pa dobro. Vranje nije blizu. Vidimo se posle, na pauzu sa kafe. Može. Ajmo na spavu. Jesam. Slušaj ovo. To je ta, idemo. To je ta južna pruga, brate. Bitno da se razvuče kao, znaš. Kad razvučeš da vratiš. Došlo je tekst pesme. Gasi me. Gasi, To treba. Samo kvalitet. Samo ja. Vidi, hit radio, 104,7. Pa je to, ne znam, ali evo. Hoću da uživam, sve zbog tebe sreću znaj, sve zbog tebe sreću znaj. Pam, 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 pam. Brena, jao! A baš Milan i ja komentarišemo sad kakve tekstove imala ova Brena pre koliko 20-30 godina. Škatljive kao Stavi mi, usne polju, da, pa kao mačimo. Moje, tvoje, jak. Da, znači, opasno je. Milane, desni žmigavac, ajmo. Ajmo, idemo, stari hrast na doručak. Stari hrast, ovdje doručak. Ovdje smo nekoliko puta doručkovali i provereno dobro. Dobro, da. I omlet i ono sa kajmakom i šta se s kajmakom, neki gulinci s kajmakom. Da, ono je bilo. Kidao, rad. I one palačinke neke s kajmakom. Da, činkepala su dobre i šta se je one... Moču, brad. Sad bi rekao močam ti niz kičmu. Znaš je, familija. Familija. Evo ga, restoran, motel. Od 0 do 24. Ja ću kafu popim, brad. Da li onaj matori nije otišao u penziju, onaj konobar? Znaš da je treba da... Pa niš čuo? A? Umro. Ma daj, ide. Milan je ispraznio vlog kameru. I to dok smo došli do pauze. Pevali smo pa ispraznili. Pevali smo. Od muke. Od muke se ispraznila kamera. Nema veze. Doručkovali smo u Starom Hrastu, pauza gotova. To je već navika neka. Vrijeme je da nastavimo dalje. Nastavimo dalje za Vranje. Ima još 3 dana jahanja. Nema. 3 sata. Ajmo. Dobre vibracije pesme na radio, dobre vibracije u kolima. Jes. Malo smo se naručkali. Da. Nastavili put, evo sad smo blizu Niša, evo ga, odmorište Nice. Idemo lagano ka Vranju. Trenutno smo na 277 km od Inđije. A šta misliš koliko smo prešli? Moramo da napravimo analitiku jedno od kad smo krenuli da snimamo. Evo da, jedna informacija za sad 1. avgusta nam je godinu dana. Je tako? Da. Postojanje kanala, znači za koliko to, 10-ak dana? Da, mislim da je 4. avgust, tako, baš ću provjeriti. Provjerit ćemo, da, znači godinu dana postojimo. Bliži nam se rođendan, prvi rođendan se bliži. Morat ćemo da obeležimo. Morat ćemo nešto. Ko je voljan da nam napravi tortu za prvi rođendan, evo, za gastro maratonca? Ja sam na Durmicu.
Pa dobro, doći ja od Gurmitora, ajde. Doćiš, blizu je. Blizu je, da, sedem provozim. Šta je to za mene? Kad smo malo prespomenuli tu kilometražu, brate, eto ti Da, godine. šta misliš koliko se preši? Koliko imamo čak misliš? 40? Pa mnogo. 41 šta? 20.000, pa i više od 20.000. Aj, sad misliš? A mnogo smo prešli, pa evo danas ćemo preći 1000 km samo za jednu emisiju. A 40 emisija, aj nismo za svaku prelazili 1000. Smo imali ono u početku kad smo krenuli, sve zbilo daleko. Imali smo preko 1000 smo u danu tresti. Strašno. Malo smo imali ove neke bliže tu. Da je onda ne znam nije kažem... Ajde da je prosjek bio 500 km po emisiji. 40, znači ajde 20.000. A koliko smo puta seli u auto išli da dogovaramo pa nismo završili neko. Da. Da vidimo neku kafanu pa... Da, išli smo ovamo u Suboticu, ali dobro, na gulaš. Da. Nije bilo, neće da snimaju ljudi, dobro, poštujemo to. I to je bolje, nećemo da snimamo, nego na stand-by. A bolje to nego nešto smo živi na Zlatiboru. Da. A Aco bio govorio snimanje na Zlatiboru, da mu kažem dan pre. Rekao, Aco nas zove ono čoveka da potvrdimo, kaže Aco, nema potreba, čuo se s njim 3 puta. Sve dogovoreno, pičko. I kaže, ali sreći smo snimali tad Šuljag u Ušicama. Jeste. I onda kao sad završili kod Šuljage, idemo kao na Zlatibor, to je tu. Mi došli tamo, seli. Zove Aca, evo došli smo po dogovor. Srce moje, ima nešto domoj, aj vidimo se neki drugi dan. Mi došli iz Indije. A Lacino faca, kad mu ove rekao, ja imamo sve držati red ovako. Kako da odreagujem? Kako bi ti odreagovao? Pa kako, brate? Počeo bi se smijem ili počeo se derem, nema srce. Pa... Ja sam samo imao... facijalnu ekspresiju. Dolje vidi sad. Ali dobro. Ljudi, jedna pozitivna stvar se desila, evo, pred naš prvi rođendan. Da. Turistička organizacija opštine Inđija je rešila da nam bude prijatelj emisije. Tako je. I oni će nam malo pomoći i olakšati neka naša putovanja. Mi se na tome zahvaljujemo što su nas prepoznali. Da. A naravno, mi uvijek to govorimo i uvijek u svakoj emisiji znate da smo mi momci iz Inđije, ekipa iz Inđije. A Inđija stvarno ima nešto i da ponudi turističko. Imate na sajtu turističke organizacije opštine Inđija isto da vidite šta sve to nudimo. Imamo sad novo keltsko selo se otvorilo. Direktor Milan Bogović je uradio dosta toga. Jeste. Pozdravljamo ga. Ovom prilikom. Zahvaljujemo jer je on prepoznao naš rad. Tako je. Tako da nešto pozitivno. I to je to. Milan je prepoznao Milana i ja. Baš je moje. Da, što se tiče Inđije, pravit ćemo emisiju sigurno u budućnosti u Inđiji, šta Inđija ima kao opština da ponudi. Znači ima mnogo toga, ima ne znam Zlatna Bućka, ima Krčedinska, ne znam šta je ona, Ata. Ima i Čvarkijada, ima svega, da. I Scena Festa sad bio, znači nevjerovatni koncerti. Mnogo toga, ima mnogo vrhunskih vinarija, ima opština Inđije, ali pravit ćemo emisiju specijalno. Da, posvetit ćemo malo pažnji našoj Inđiji, ali sad... Vranje! Evo nas, naplatna rampa u Vranje, 1330 dinara. Au, brate. Idemo u Vranje. Pa dobro, hvala. Idemo u Vranje. Vranjska banja. Vranjska banja. Se banjamo. Evo ti Milane, popij nešto. Evo pičku, mate. Vranje. Leo, ajmo, Vranje, Trgovište. Bujanovac. Desno, nema nikog. Furaj. Vranje. Dobro, idemo levo. Vranje. Kako se zove ulica? Baba Zlatina. Ajmo, evo. Oho, pazi Aco. Pazi. Grad koji ima dušu. Dobro, izvolite. Što je centar Vranja, ovo je, da? Da, evo ga, centar Vranja malo ispred. Više ona gdje ona zgrada. Da, staklena. Tu je. Vidi ga, fotoaparat, vidio? Tu je. Dede, nikom, vrate. Još nisi vidio ovakvu reklamu, vrate.
Šta je ovo, brate? Alfa banka, brate. Možda penzu, čekaju Vučkovu penziju, a? Evo, ovo Baba Zlatina. Baba Zlatina ulica. Kuća Bore Stanković, to je to, brate. To je to, brate. Zlatina ulica, dobro. Evo kaldruma, brate. A kažu to Baba Zlata, koliko sam razumeo? Kako ću ja ovdje sad... Ona je valjda odhranila Boru Stanković, tako nešto valjda. Znaš? Polako, ovo je nizak auto. Jao, jaca. Evo, odradili smo ovo snimanje. Uf, evo presvukao Boga sam mi se. bilo je... U civilnu varijantu za 40 stepeni, brate. Bilo je naporno. Idemo malo prošetamo Vranjima. Da. Da vidimo šta se radi u Vranju. Koštana, vidio pastičarska radnja Koštana. Da, ja. Sladovi kugla 30 dinara. Evo ga, trg u Vranju. Aha. Brate, ja sam se baš nešto razvalio. Ja bi tako spao sam, znači strašno. Jaj. A ti dobro. možda spavaš, ja ću Samo voziti. 450 km. Nije strašno. Stat ćemo uspod da popijemo još 2 kafe. I da postimo 2 WC-a. A da li? Ludio. Okay. Lepo izgleda ovo Vranje. Dobrodošli u Vranje, grad Simpa. Bore Stankovića i Simpa. Dobar dan. Pomreš, s nula. Pa neće se javi. Puta 0 jednako 0. Najkulturno. Strašno. Vidi ovo, kocka put dole. Ja vam Vlad. Debeli Vlad. I sad mi je jedna stvar jasna. Bežiš mnogo u hladovinu, zato ti ideš na letovanje na planinu. Dobro. Ja nekako valjda imam još uvijek ovaj sloj od mora, razumiješ, ovaj zaštitni. Pa mogu na sunce. Ej, Sava, nemoj me zezati. Sad tvrči ovo što smo pojeli, vidi ga jumko, ej. Au, druže moj. Dobro, 40 stepeni. Kafe opposite time. Svašta nešto. Mislim da To je to. je to, evo ga, spomenik. Džido. Prirodno Društvo? Petl. Dobro, to nije peto. Vuki, brate, vreme je da napustimo Vranje. Jeste. Tamo Vlad, bre, jebote koji. Danas ti navikao na sunce, ja nisam. Čuvam boju. Znaš šta, idemo... Napuštamo Vranje, idemo da obiđemo mog čiču. Da. Gdje on živi? U Surdulici. Surdulici. Idemo do Surdulice časko. Aj tu, blizu. Baterija na vlog kameri 4%. Vreme je da napravimo jednu kratku odjavu, a ono što je zanimljivo u ovoj odjavi to je da je Milan za volanom. A da, mislim, Aca nije mogao da vozi sam 850 km, pa je to nešto. Tražim da ja vozim, ne mogu da verujem. Strašno. Na 40 stepeni. Znači, A kaže, daj mi da vozim, ajde vozi, evo ti, ajde. Šta ćeš, kaže, ali imam Japanke, nema veze, ajde, valjda nas neće dostaviti zbog tih Japanke. strašno. Evo ljudi, bili smo u Vranju. U najtoplijem danu u godini. Znači, danas je ovo... Jeli smo zaista jaku hranu, ali dobro smo se proveli. Da, super. Kafana je čaršija. Meni se baš sviđa. Preporuka. Da, sigurno preporuka. Znači, pogotovo za butkice da probaju. Da, i mučkalica divljač. Divljač, da. Definitivno, to je to. I usluga ekstra, ambijent dobar. Jeste, i oca, dobar, svaka čast. Iskoristit ću samo priliku u ovom vlogu da pozdravim jednog gospodina Mirzu iz bara. Njega sam sreo slučajno na plaži, čovjek me prepoznao, prišao i kao ja svaku emisiju zna vlogove, zna jednu emisiju i evo jedan veliki pozdrav za Mirzu iz bara. Pozdrav Mirza! Pozdrav!
To je to da gasim. Vidimo se. Ajmo kući. Da gazi gospodin. A ne znam, ja